Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak koji glasi: stranice trougla ABC su 5 cm, 6 cm i 9 cm. Potrebno je da odredimo poluprečnik opisanog kruga tog trougla. Sada ćemo prvo da nađemo površinu ovog trougla. Ajmo da skiciramo taj trougao. Taj trougao će imati temena A, B i C. Preko puta temena C će da se nalazi stranica malo C, preko puta temena A stranica malo A, preko puta temena B stranica malo B. C je, na primjer, po tekstu 5 cm, A 6 i B 9. E, sada želimo nađemo površinu trougla. Primjenjivat ćemo Hironovo prazac, dakle površina trougla će biti jednaka korenu iz S što množi S minus A, što množi S minus B i što množi S minus C. Šta nam je ovde S? S nam je ovde poluobim, dakle dobijemo obim A plus B plus C, pa podelimo sa 2. Zamenjujemo, dakle to će biti jednako 5 plus 6 plus 9 pa kroz 2, 5 i 6 je 11 plus 9 to je 20, dakle bit će jednako 20 kroz 2, a to je 10. Dobili smo da je poluobim jednak 10 cm. I sada zamenjujemo, dakle površina trougla će biti jednaka koren iz 10 puta u zagradi 10 minus 6 puta 10 minus 9 puta 10 minus 5. To je sada dalje jednako korenu iz 10 puta 10 minus 6 je 4, 10 minus 9 je 1 i 10 minus 5 je 5. To je dalje jednako korenu iz 10 puta 4 je 40 i puta 5 to je 200. Dakle, imat ćemo ovde koren iz 200. Taj sad broj 200 možemo napišemo kao 2 puta 100, pa ćemo vaditi koren iz stotke i koren iz dvojke i dobijemo da je površina trougla jednaka koren iz 100 je 10, koren iz 2 je 2, pa je površina trougla 10, koren iz 2. Nakon što smo našli površinu ovog trougla, potrebno je da vidimo šta je sada nepoznat u zadatku. U zadatku je nepoznat poluprečnik opisanog kruga. Takođe imamo formulu za površinu trougla da može da se dobije kao a puta b puta c kroz 4r. R veliko je oznaka za poluprečnik opisanog kruga tog trougla i sad zamenjujemo ove vrednosti. Umesto površine trougla pišemo 10 koren iz 2 jer smo to našli u početnom delu zadatka. Menjamo ove vrednosti a puta b puta c, a je 6b9c5 kroz 4r. I sad možemo celu jednačinu da pomnožimo sa 4r, da se oslobodimo razlomka, imat ćemo 4r puta 10 koren iz 2, da je jednako 6 puta 9 puta 5. Ovde možemo da skraćujemo, na primer, uzet ćemo da skratimo desetku i peticu sa 5, kod petice će ostati 1, kod desetke 2, pa skratimo opet tu dvojku i ovde šesticu sa desne strane, tu će biti 3, ovde 1, dakle imat ćemo 4 koren iz 2r, da je jednako 3 put 9 je 27, nastavljamo zadatak ovde, imat ćemo da je jednako zapravo 27 kroz 4 koren iz 2, ovako ne možemo da ga ostavimo, pa ćemo da racionališemo gore i dole, množimo sa korenom iz 2, pa ćemo imati da je jednako 27 koren iz 2 kroz 8, jer je koren iz 2 puta koren iz 2, 2 i puta 4, 8, pozdrav!